Radim kao personalni trener i strength and conditioning coach, to je to. Ja sam master farmaceut, radila sam u apoteci 3 godine. Ja sam nastavnik umetnosti u jednoj privatnoj školi u Fuđeri. Ja sam završio mašinski fakultet, odsek brodogradnju i u struci sam radio i u Srbiji, iako ljudi misle da mi nemamo more i mi nemamo brodogradnju. Kada odlučimo da se otisnemo u svet i potražimo neki bolji ili jednostavno drugačiji život, prvo o čemu razmišljamo je kako tamo negde gde smo namerili da odemo pronaći posao. U ovoj epizodi, uz iskustva koje su sa nama podelili Mina, Aleksandra, Đorđe i Mihajlo, govorimo na temu kako pronaći posao u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Naravno, iz našeg ugla. U Ujedinjenim Arapskim Emiratima naši ljudi obavljaju različite poslove i ako ih pitate kako su došli do zaposlenja, većinom kažu da su imali sreće. Ali srećom, to nije jedini faktor koji presuđuje da li ćete u ovoj zemlji uspešno stići do radnog mesta. Neki su ovde stigli uz preporuke, a neki su do svojih prvih razgovora za posao stigli temeljnim istraživanjem i slanjem svojih radnih biografija na različite adrese. Iako zbog trenutne situacije uzrokovane pandemijom doći do posla nigde nije jednostavno, i dalje postoje kompanije i organizacije sa slobodnim pozicijama za koje se vredi prijaviti. Emirati su u smislu zapošljavanja veoma prometno mesto, jer ljudi neprestano odlaze i dolaze, tako da i u ovim neobičnim vremenima nije nemoguće naći solidan posao. Današnja priča zasnovana je isključivo na ličnim iskustvima i istraživanju koje delimo sa vama. Sigurno je da ima još mnogo utisaka i različitih tumačenja trenutne situacije, ali vam mi danas uz pomoć naših sagovornika nudimo nekoliko ideja o kojima vredi razmisliti. Jedno od pitanja koje se danas skoro i ne postavlja jeste ono o razlozima zbog kojih bi neko napustio zemlju u kojoj se rodio, odrastao i obrazovao, ostavio porodicu i prijatelje i posegao za novim životom u tuđini. Ovakav korak je, makar za većinu onih koji su ga već načinili, veoma značajan i veoma često je predstavljao odluku koju u suštini nije lako doneti. Značajan je broj onih koji se nikad ne naviknu na novo stanište, pa nostalgično govore o svojoj postojbini. Mada i onima koji u Emiratima vide svoj drugi dom, nedostaju mnoge stvari od kuće. Naravno, nedostaju mi svi prijatelji, familije i to, ali naše samo sad sve socijalne mreže i to. Otvoriš Instagram, Facebook, sve znam gde, ko bio, ko je s kim, šta je kako, ko se oženio. Naravno, ajde sad da koristimo i Zoom posle korone, pa se i gledamo, tako da ne mogu da kažem da mi nešto nedostaje. Znači, praktično se viđemo. Da, naravno da mi nedostaje porodica i prijatelji, s tim da i ovde imamo onako priličan blizak krug prijatelja. Moja neka parola je da možda je bolje da se sa prijateljima u Srbiji vidim ređe, ali da provedemo vrlo kvalitetno vreme. To se odnosi takođe i na porodicu, nego da živim tamo, a da postoje neke stvari kojima ja nisam zadovoljna. Pa nedostaje mi priroda, definitivno, i to sve više i više. Međutim, ja svoj mir nađem u Severnim Emiratima, odem često u Fuđeiru, odem u Ras Al Haimu. Srbiji mi pre svega nedostaje porodica, naša kuhinja i prijatelji. Ono što mi nedostaje, to su ljudi u Srbiji, u Beogradu, porodica, prijatelji, druženja, vožnja biciklom pored Dunava ili Save i tako dalje. Ima mnogo tu lepih stvari. Sama reka i Sava i Dunav, Ada, sve je to nešto što mi je ostalo u lepom sećanju. To mogu da lečim time što često odlazim u Beograd i imamo direktan let iz Dubaja do praktično Novog Beograda gde živim. Nažalost ili na sreću, Šantićevo tuđe sunce odavno već daleko bolje greje mnogi koji su s naših prostora krenuli u beli svet. Pa se tako i ovde, posle kraćeg vremena, vide mnoge prednosti u odnosu na ono što smo ostavili u zemlji iz koje smo ovamo dospeli. Ono što volim ovde jeste sunčano vreme, plaža, safari, vožnja kvadovima, džipovima, koja je jako zanimljiva. I to je nešto što bi mi nedostajalo da sutra odem kuće. Plata je sigurno presudni moment da se čovjek odluči da ode daleko od kuće, da radi i da živi, ali
nije jedino što utiče. Dubai je lepo mesto, može mnogo toga da se vidi, neka nova iskustva da se steknu, da se upoznaju i nove kulture i neki drugi jezici, da se koliko toliko savladaju. Prva i veoma važna prednost je plata, ali opet u mom slučaju to nije presudno, znači da postoji samo taj element, ja definitivno ne bih bila ovde, mogućnost za napredak. Ja nisam imala baš neka lepa iskustva u Srbiji, jer dok sam radila u apoteci, ja sam zapravo htela da promenim posao, aplicirala sam za dosta farmaceutskih kompanija i uvek nekako završim u tom poslednjem krugu, ali nikad ne dobijem posao, dok recimo ovde se to desilo vrlo brzo i vrlo brzo svojim trudom i radom sam bila primećena, tako da sam prešla u drugu firmu za opet bolju platu, bolju poziciju, tako da to se sve desilo vrlo brzo. Ja to ne mogu da primetim da se dešava u Srbiji. Definitivno kvalitet života je mnogo bolji ovde. Mislim, jednostavno ne razmišljam o tome, zarađujem solidno, ne zarađujem milione, radim dosta, mislim, radi se svuda, ali ne mogu da se poželim i trenutno sebe vidim u Srbiji samo možda na odmoru. Za odlazak iz zemlje veoma često ćete kao razlog čuti nemogućnost pronalaska posla ili pak promene za neki koji će biti plaćen dovoljno da se ne mora uz oprez čekati kraj meseca. Pa iskreno, odavno sam želeo da odem iz Srbije, znači pre nekih 7-8 godina, ali čak sam dobio neke ponude za Emirate, ali iskreno bio me strah. Jezik nisam znao nikako i samim tim sam uvek odustajao i naravno onda se desilo to da je situacija u Srbiji počela da bude sve lošija i lošija. Ekonomski, jednostavno sam tražio samo da živim malo normalnije. Kad kažem normalnije, da ne razmišljaš, sutra crko mi je bojler, šta ću da radim, kako ću da ga kupim i ostalo da pozivim pare, da li ću imati ili ne. I samo sam to tražio i samim tim sam nekako lunjao svuda po oglasima. Odlučila sam se da odem iz zemlje zbog loše ekonomske situacije. Takođe sam čula da su solidno plaćeni poslovi i tako sam se odlučila da dođem u Emirate. Iako mnogima osnovni finansijski razlozi nisu jedini za napuštanje sopstvene zemlje. Želja za istraživanjem i drugačijim iskustvima isto tako igra važnu ulogu prilikom donošenja ovakve odluke. Od uvek mi je bila zanimljiva kultura Bliskog istoka i želela sam da probam nešto novo, drugačije. Nemojte da brzate, dobro razmislite da li ste spremni da idete u inostranstvo. Aleksandra je farmaceut. U Srbiji je pronašla posao u svojoj struci i neko je vreme radila u apoteci, odakle je u Emirate došla u potpuno novoj profesionalnoj ulozi. Ja sam bila jedan vrlo uspešan student, kasnije sam našla posao u struci, radila sam u apoteci 3 godine. Praktično, odlazak iz Srbije meni predstavljao nešto gde ću ja reći, sada želim da uradim nešto za sebe. Ja sam imala u suštini razmišljanja o odlasku iz Srbije mnogo ranije, najviše u tom periodu kad sam radila u apoteci, kada sam već dostigla neki svoj maksimum i videla da zapravo nema neke pune mogućnosti za napredovanje. Tako da sam odlučila da dođem u Emirate. Zašto? Zato što sam u dubini duše uvek želela da putujem, a bila sam sprečena što zbog finansijskih razloga, što zbog studiranja. Želela sam da okušam svoju sreću u jednoj od aviokompanija. Ubrzo nakon intervjua sam dobila mail da sam primljena, što je bilo vrlo onako šokantno za moju porodicu, za moje prijatelje. To je bukvalno ispadanje iz nekog kalupa na koji sam ja do tada navikla i u kojem sam živela. Prijaviti se za posao za koji se niste školovali svakako nije jedini način da se dođe u ovu zemlju. Mnogima baš diploma, iskustvo i stečena reputacija na takozvanom domaćem terenu obezbeđuju tu avionsku kartu u jednom pravcu do ugovora i zaposlenja. Moj put do Emirata je bio prilično iznenadan i jednostavan. Do Emirata sam radio u Srbiji u struci, radio sam u 3 firme, kratko vreme, sve ukupno možda 3 godine. Dobio sam informaciju da se organizuje intervju za posao u Emiratima u jednoj dobroj, poznatoj, u našoj struci poznatoj firmi i otišao sam na konkurs, na razgovor. Prošao taj razgovor, da kažemo, prvi krug i vrlo brzo, to je sve u nekih 2-3 meseca se desilo,
da je odlučeno da dođem i to je to. Vrlo iznenadno i neplanirano se desilo. Ja sam otvorio Facebook, našao sam mog jako dobrog druga, radili smo nekad zajedno u Srbiji, u istoj teretani. I samim tim sam mu poslao poruku, rekao, vidim da si tamo, kakva je situacija, šta se dešava. On mi je rekao, super, radi se, ima posla, sve je dobro. I rekao, dobro, ja rekao, nešto se razmišljam, rekao, ja bih rekao, došao u Emirate, rekao, ako ima posla. On je rekao, za tebe ima. Znam kakav si trener, znam kako radiš, može. On je samo rekao, pošalji mi svoj CV. Ja sam mu poslao CV, on mi je već u roku od 3 sata odgovorio, slušaj, javit će ti se moj fitness menadžer, da zakažete intervju. Mislim, posao si dobio, ja sam mu objasnio i ko si i šta si. Nama ljudi trebaju, ljudi koji će da rade. To je to, ja sam dobio poziv za intervju. S druge strane, odluka nije pogrešna ni ako krenete za Aleksandrinim primerom, jer potraga za narednim poslom, naročito u vreme pandemije, može biti daleko jednostavnija ukoliko to radite dok ste već u zemlji. Ja sam u tom momentu kad sam napustila Srbiju imala u glavi negde da bi moj neki sledeći korak bio da nađem posao u struci. Sve to vreme dok sam radila kao stewardesa sam imala u glavi da želim da idem korak dalje. Tako da sam probala nakon 2,5 godine, aplicirala sam za jednu farmaceutsku kompaniju i mogu da kažem da sam imala jako puno sreće zato što sam odmah nakon prvog intervjua dobila posao. U toj kompaniji sam radila nešto više od 1,5 godine, nakon čega mi se pružila prilika da pređem i radim za Johnson & Johnson Medical Devices, tako da trenutno radim u toj kompaniji kao Key Account Manager. Do posla sam opet došla preko preporuke, znači oni su mene pozvali, kontaktirali, ponudili mi. Ja sam bila generalno zadovoljna u prethodnoj firmi, ali prosto sam htela da oprobam sreću i dopalo mi se. Na sličan način do željenog posla u svojoj struci došla je i Mina. Ona je u Emirate stigla prihvativši posao vaspitača u obdaništu, ali je u međuvremenu pronašla posao koji je želela. Istraživala sam koje škole postoje u Fudžeri i u drugim Emiratima, tako da sam jednostavno konkurisala za sve škole koje su mi se činile dobro. Tako sam se odlučila za školu u kojoj sad radim. Naravno, ne morate uvek prihvatiti drugačiji ili pak bilo kakav posao da biste ovde tražili onaj koji zapravo želite. Nekada vam se može ukazati prilika da jednostavno dobijete bolju ponudu. Onda je usledila ponuda za nešto bolje. Naravno, otišao sam na taj drugi intervju za tu drugu kompaniju gde su mi nudili da radim kao strength and conditioning coach. Prošao sam intervju i naravno bilo mi je jako teško onako da se odvojim, znaš, kad 4 godine radiš na jednom mestu, znači znaš sve te ljude, jednostavno ste kao porodica. Ali, Bože moj, svi smo mi ovde, svi radimo za novac, ali tako? Tako da sam se odlučio na taj potez, potpisao otkaz i naravno prešao sam u drugu kompaniju u kojoj sam i dan danas. A svakako, može se dogoditi i da posao koji ste dobili iz prve bude onaj pravi, na kojem ćete se zadržati godinama. Intervju je organizovan, trebali su ljudi ovde u mojoj firmi u kojoj sam već 7 godina, znači nisam promenio firmu od kad sam došao. Sve je nekako išlo jednostavno i brzo i dobro je, zato što je firma dobra i svetski poznata. Jedan veliki sistem koji stvarno ne daje ti razlog da se brineš o bilo čemu osim o svom poslu. Kao što smo već pominjali u prethodnoj epizodi, iskustva o tome kako doći do pravog i željenog posla su različita i sve je individualno. Mnogi će se na svom novom radnom mestu naći putem preporuka ili, kako bi naši ljudi rekli, preko veze. Ali to ne znači nužno da tu poziciju niste zaslužili. U Emiratima će vas uglavnom preporučiti neko ko poznaje ne samo vas, već i način na koji radite, vašu profesionalnost i posvećenost onome što radite. Ta preporuka će vas jednostavno dovesti do prilike i razgovora sa potencijalnim poslodavcem, a ostalo je na vama. Za one koji nemaju takva poznanstva ili jednostavno nemaju dovoljno radnog iskustva, ostaje druga mogućnost. Pretraživanje objavljenih konkursa kompanija koje imaju upražnjena radna mesta na njihovim web stranicama ili povezivanje sa agencijama za zapošljavanje. Neki od najpoznatijih sajtova gde ljudi mogu da potraže posao jesu Indeed, Dubizzle i Guardian. Pored sajtova koje preporučuje Mina, tu su još i Byte, Golf Talent, Monster Golf, Olive i mnogi drugi. Posao možete tražiti i preko društvenih mreža.
Samo na Facebooku postoje brojne grupe u kojima kompanije i agencije redovno objavljuju za koja se radna mesta možete prijaviti. Linkove za sajtove koje smo danas naveli, kao i druge koje smo uspeli da pronađemo, naći ćete u opisu ovog videa. A ukoliko ste među onima koji već žive i rade u Emiratima i želite da podelite svoje iskustva ili da ukažete na sajt koji mi ovom prilikom nismo pomenuli, pozivamo vas da u komentarima napišete kakav je bio vaš put do zaposlenja. U Ujedinjenim Arapskim Emiratima posao inače traže i nalaze ne samo ljudi iz različitih branši, već i različite životne dobi, pa tako ovde poslom dolaze svi. Od onih koji su tek postali punoletni do onih u najboljim godinama koji su zagazili u 6. deceniju života. Ejdžizma u pogledu zapošljavanja u ovoj zemlji gotovo da uopšte nema. Kad već jednom prihvatite posao i preselite svoj život u ovaj deo sveta, kako ćete živeti, zavisi ne samo od navika koje imate, već i od onoga što vam uz platu pripada kao nekom ko je ovde zaposlen. Tako da kad već uspešno prođete razgovor sa potencijalnim poslodavcem i stignete do finalne ponude, veoma je važno da znate na koje je tačke ugovora koje vam se nudi potrebno obratiti pažnju. Pored osnovne plate prema zakonu o ljudskim resursima ove države, poslodavac je dužan da vam obezbedi stan, prevoz, zdravstveno osiguranje i jednom godišnje avionsku kartu kako biste mogli otići na odmor. Veće i uspešnije kompanije i organizacije će obezbediti izdašnu sumu za svaku od navedenih stavki i bolji paket zdravstvenog osiguranja za vas, ali i za porodicu ukoliko je imate, dok će vam neke druge obezbediti postojeći smeštaj i hranu, kao i osnovno zdravstveno osiguranje, a avionsku kartu će vam plaćati prema važećim cenama karata do zemlje iz koje dolazite. Takođe, bolje kompanije će u paket ovih benefita uključiti i školarinu za decu do srednjoškolskog uzrasta. I dok sa našim sagovornicima razmatramo mogućnosti za pronalaženje posla i pretresamo prednosti i mane života u Emiratima, oni vam poručuju. Sedi, razmisli, ne ideš u drugi grad, ideš čovječe na drugi kontinent. Neka ti treba stvarno, meni je trebalo recimo godinu dana da napravim neki biznis, da skapiram kakav je život ovde, kako se živi. Svakome ko dolazi ovde bih preporučila da se ne zaleći u bilo kakav posao, nego prvo da proveri dobro ugovor, benefite i firmu za koju aplicira i tek onda da potpiše ugovor. Na početku je teško i jezik i koliko god mi znali engleski, ok, treba i napisati e-mail, treba to sve da bude kako treba. Tako da ima tu dosta da se uči, početak je težak, ne treba odustajati, nego samo biti vredan, ostajati ako treba i duže, raditi i sve to na kraju bude jedna super priča. Pronašli ste posao i odlučili da su Emirati mesto gde želite da provedete jedan kraći ili duži period svog života. Sledi priprema za preseljenje, koja između ostalog podrazumeva i proceduru oko dobijanja vize i dokumentaciju koju je potrebno poneti sa sobom. O tome ćemo vam govoriti u narednoj epizodi. Ako vam se ova današnja priča dopala, ne zaboravite da lajkujete video. Vama ne oduzima mnogo vremena, a nama govori da smo bili korisni. Ukoliko već niste, kliknite na subscribe i zvono kako biste život u pustinji iz našeg ugla nadalje redovno pratili. Do narednog viđenja, čitajte nas na našem portalu.